Sutra ćemo imati posetu turske delegacije klastera, različitih aktivnosti. Biće dosta značajno da im prezentujemo. Prvi će sastanak biti u regionalnoj privrednoj komori u Nišu, a posle toga popodne su izrazili želju da vide Industrijski park i slobodnu zonu Pirot. Uvek su nam interesantni Turci kao potencijalni investitori. Mi ćemo prezentirati naše mogućnosti, a na njima je posle odlučio da li to mogu da koristiti. Ko će biti u prilici sa naše strane bude pristan, jer su kontakti jako bitni? Mi ćemo prezentirati slobodnu zonu Pirota i bit će predstavnici lokalne samouprave.